Poštovani gledalci, dobroveče. Poštovana publika, dobroveče. Moje ime je Tatjana Vidović. Vi pratite još jednu emisiju Zamka. Generalni sponsor ove emisije je kompanija Manual iz Novog Sada, radionica za izradu predmeta od kože tradicionalnim metodama. Evo, posle spojenih novogodišnjih i božićnih praznika, ponovo se vraćamo redovnim aktivnostima. Dakle, ponovo uživo sa našim gostima u studiju. Dobroveče želim gospodinu Obrenu Joksimoviću, direktoru Demokratske stranke Srbije. Dobroveče i dobrodošli. Sa nama je večeras i potpredsjednik Demokratske stranke, gospodin Dušan Petrović. Dobroveče vama. I generalni sekretar Srpske radikalne stranke, gospodin Aleksandar Vučić. Evo, ako za vreme praznika pisalo se da su i političari spojili i za odmor iskoristili, da kažemo, ove praznika, pa ste se odmorili? Ja nisam odmarao. Radio sam od drugog već. Gdje je gospodin Petrović? Takođe, samo što sam više vremena provio u Šapcu, što inače nemam priliku i mislim da sam uspio da završim dosta stvari koje zbog toga što Skupština zaseda gotovo svaki dan i po prirodi stvari angažujem i gotovo sve raspoložio u radno vreme, ne uspevam inače da učinim, tako da bilo je radno. Jeste vi odmagli, gospodine Joksimović? Pa taj prvi dan, doma sam probao kući i naravno to večer, onako uz televizor. Svi ostali dani, obzira na posao koji se bavim, nisu mi baš dozvolili da odsustvuje mnogo s posla. Ali ja sam u suštini zadovoljen. Mi Srbi smo naučili da prazničimo, imamo dosta praznika, tako da se nađe vremena da se... Što nije slučaj kao sve, eto, tamo se ove mnogo manje prazne, ali nema veze, ovako smo počeli... Pa isti, ovdje se sad mnogo manje prazne nego što se nekad praznovalo. Sećate se kad se sve spajalo po 7 dana, po 10 dana. Pa dobro, zato sam vas i pitala, jeste vi to spojili? Ovi, s obzirom da su mnogi sada koji rade to spojili, ali evo na kraju godine se pričalo i ocenjivali smo šta je to što je obeležilo prethodno, sad smo ušli u novu 2005. godinu, pa sada krenemo od toga koji su, da kažem, ovako vaši politički planovi za 2005. Pa što se tiče Srpske radikalne stranke, mi prvo gledamo i sagledavamo situaciju u zemlji sa aspekta državnih interesa i interesa građana Srbije. Onda ću reći i o planovima Srpske radikalne. To sam vas pitala zato što kažete postaćemo vladajuća partija ovoj godini. Da, pa ja mislim da izbori koji će, pretpostavljamo, neminovno se održati na svim nivoima, da li će biti u maju ili u septembru, pošto očigledno da ni vlast više ne zna šta će sa ovim februarskim izborima i kako bi to trebalo da se organizuje. Dakle, mi očekujemo ubedljivu pobedu Srpskih radikala, očekujemo da budemo, naravno, najjača politička snaga, ali ono pre svega što interesuje građane Srbije, manje je to kako će koji političari da stoje ili da se kotiraju na političkoj sceni, to je kako će oni da žive. I mi ćemo se suočiti sa nekoliko velikih problema. Jedan je Kosovo i Metohija i pokušaj Albanaca da uz pomoć pojedinih međunarodnih krugova pridobiju nezavisnost. Drugi veliki problem, i rekao bih od vitalnog interesa za građane Srbije, je kako da žive ljudi bolje. Ljudi od praznih priča i o tome kako ćemo preko sutra ući u Evropsku uniju, ili za 2 godine, ili za 5, a oni kažu nećemo da razmišljamo o vama do 2012. godine. Dakle, do toga samo čekajte da mi pobedimo, pa će veliki planovi da dođu, bit će mnogo novca, bit će nam neuporedivo bolje. Ljudi nemaju ništa od toga. Sve je bila jedna velika šarena laža, nešto što je loše za građane Srbije, upakovano u lepu šarenu kutiju sa šarenom mašnicom i ljudi danas traže rešenje. Ljudi hoće da žive bolje, hoće da se pokrene privreda, se pokrene industrija, se pokrene poljoprivreda, da im fabrike rade. Ljudi hoće da privatni sektor krene, da počne da se gradi u našim gradovima. Da vas podsjetim, koliko puta je obećavano da ćemo da gradimo most u Beogradu, u nekim drugim mestima, da radimo najveće saobraćajnice. Na kraju ništa od svega toga. Ništa. Kako prođu izbori, tako se sva obećanja zaborave, osim što svuda se cene povećavaju. I naš prioritetni zadatak biće kao političke stranke da u tom periodu uradimo sve što u našoj moći, da napravimo
napravimo najbolji mogući program. Da, to je gospodin Mirović najavio pre nove godine. Jeste, i rekao bih da veliki broj ekonomskih stručnjaka učestvuju u izradi tog programa i mi želimo da izađemo pred građane Srbije sa nečim ozbiljnim. Želimo da se predstavimo kao alternativa režimu i mislim da građani Srbije to već u najvećoj meri, kako to pokazuju i istraživanja onih koji nam nisu naklonjeni, to su oni koji su rekli po okončanju izbora u Beogradu, da vas podsjetim da sam izgubio za 14-15%, iako je bilo svega 1,4%. Dakle, i one govore da smo ubedljivo najjača politička snaga. Ja sam siguran da neće to biti naš motiv, već motiv da uradimo nešto za Srbiju i da pomognemo građanima Srbije. Za nas prečeg posla neće biti. Evo, gospodine Petroviću, kakvi su planovi Demokratske stranke, ali da ne bude onako samo puka obećanja za 2005. Velika nezaposlenost je najveće nacionalno pitanje u Srbiji. I koliko je težak problem to što je milion ili skoro milion ljudi bez posla u našoj zemlji, najbolje pokazuje kada, i kazuje to kada pogledamo šta u stvari predstavlja sadržinu političkog života u ovom trenutku. Nerešeno pitanje Kosova i Metohije koje, kako ste ove prilike, će u drugoj polovini ove godine ući u proces razrešavanja definitivnog statusa Kosova i Metohije. Pitanje odnosa između Srbije i Crne Gore. I kada sve to stavite na sto, onda dobijete potpuno jasnu sliku koliko je ekonomija važna i koliko je loše to što je u ovoj godini u Srbiji bilo malo investicija, kako u odnosu na prošlu godinu, tako i u odnosu na pretprošlu godinu, jer ukoliko kapital ne bude u zemlju ulazio i ukoliko domaći potencijal investicioni ne bude upotrebljen na bolji način, ne možemo se nadati ni smanjenju stope nezaposlenosti, niti održavanju ovako visokih trendova rasta industrijske i opšte društvene proizvodnje, koji su posledica pre svega dobre privatizacije iz 2002. i 2003. godine. Dobro, to sve lepo zvuči, ali malo se ponavljate, jer koliko mi se čini i vlada gospodina Živkovića je takođe obećavala da će rešiti problem nezaposlenosti. Koji je takođe bio milioni. Ja tako bilo. Da, samo što za vreme vlade gospodina Živkovića u 2003. godine investicije u Srbiji su bile 2 milijarde dolara. Ove godine su investicije 500 miliona dolara. I kada bilo ko iz izvršne vlasti sada se pohvali porastom industrijske proizvodnje od 7 ili 8%, onda duboko zanemaruje činjenicu da industrijska proizvodnja raste u onim delovima privrede koji su u stvari privatizovani u 2003. i 2002. godini. Satid je najveći izvoznik u Srbiji. Henkel i Merima Kruševačka su takođe zabeležili veliki porast proizvodnje, dve velike duvanske kompanije u Srbiji takođe beleže veliki rast proizvodnje. Kada pogledate srednje i mala preduzeća koja su privatizovana, postoji jedan značajan deo koji je na ovaj ili onaj način restrukturiran u protekle dve godine i to su motori srpske privrede u ovom trenutku. Ja se bojim da će 2005. godina pokazati koliko je loše to što su pravljeni veliki i loši eksperimenti sa privatizacijom u 2004. godini i kako će se to na loš način pokazati sve. Mislim da će stopa industrijskog rasta biti znatno niža u 2005. godini i da će se to, ukoliko vremenski uslovi sa poljoprivredom to takođe budu učinili, pokazati u porastu ukupnog društvenog proizvoda u 2005. godini. Dobro, pitala sam šta konkretno Demokratska stranka može da... Izbori, pobedit ćemo izbori u 2005. godini, bit ćemo konstruktivna vlast i konstruktivna opozicija. Najstariji partner u vladi i vratit će se onaj entuzijazam iz 2001. godine. Ova vlada u ostalom polako počinje da vodi politiku koju je vodio Zoran Đinđić, samo što nije sposobna dovoljno kao pokojni premijer. Gospodine Milatoviću? Pa Demokratska stranka Srbije... Šta bi to mogla Demokratska stranka Srbije da uradi u 2005. a što recimo nije uradila u 2004. pošto su dosta velike zamerke na rad vlade? Putim nabrajanjem stvari u kojoj govore o tome gde se nalazi Srbija, mi ne dobijamo ništa. Možemo da pravimo studije gde se mi to u stvari nalazimo i da govorimo o milionu nezaposlenih koji takođe postoji, ali koji postoji već nekoliko godina. Da govorimo o ovakvom ili onakvom tipu privatizacije, tako da to su puka nabrajanja stvari koje već de facto postoje i koje pojedine stranke gledaju sa svog gledišta, koje opet vlada gleda sa svog gledišta. Posao opozicionih stranaka i jeste da napadaju posao koji radi vlada, a posao vlada jeste da taj posao radi... Posao upravljanja država radi što je moguće bolje, ne bi li državu vodila. A dobro, da li ćete vi nešto konkretno planujete, na primjer, o saradnji sa Hagom? Samo trenutak, doći ćemo i na Hag, imamo i mnogo problema pre Haga. U vreme kad je DOS-ova vlada postala, ja sam u toj vladi, ako se sećate, bio ministar, ona je bila hit u svetu.
ne tako slavni? Ja nisam bio slavan ministar zato što sam protiv sebe imao DOS, imao celokupnu svoju vladu. Danas se vidi kakav sam ja bio ministar. Lako je to videti sve, znate, kad to sve vreme prođe. Ja sam protiv sebe imao svoju, celu tu vladu, imao sam celokupnu medijsku javnost protiv mene. Objasnit će nekad neko zašto, to ne bih se na to vraćao, nisam zbog toga to krenuo. Nego u to vreme smo imali donacije iz celoga sveta, pomoć iz celog sveta, otpisivali smo kredite iz celog sveta. Danas su u tom, ne u tom istinskom izvornom smislu hit, ali danas su u žiži interesovanja javnosti neki drugi regioni u svetu. Imate 150.000 ljudi postradalih u tsunamiju. Tamo se prebacuju investicije. Investicije se prebacuju u Irak, u Afganistan, u neke druge države koje su zahvaćene krizom. Mi više nismo svetski prioritet. Bili smo. Kunem se. Svojevremeno, tri puta sam ukupno razgovarao nasamo sa pokojnim premijerom Đinđićem. U tom momentu, kad sam razgovarao, jednom momentu sam mu rekao da požurimo s tim, jer će se interes svijeta premestiti na neko drugo mesto. Mi ne možemo previše se uzdamo u svijet, stalno pričamo kako će neko iz svijeta doći da nas nauči šta ćemo da nam da donese nešto i da nas nauči kako ćemo mi da živimo. Bože, sačuvaj. Mi moramo sami da odradimo najveći deo poslova. Naravno, uz pomoć svijeta, bez saradnje sa svijetom, nema razvoja Srbije, nema ni jedne zemlje u svijetu kao ni Srbije. Dakle, nemojmo se previše uzdati u druge. To je jedna stvar. Druga stvar, imamo problem sa Crnom Gorom. Imamo problem sa Hagom, sa celokupnim okruženjem, imamo problem sa Kosovom, imamo bezbroj unutrašnjih problema. Kažete mi, zar ne može se kao kao državi? Vi, mislim, kao predstavnici vlasti. Naravno, taj isti problem imaju i stranke koje su u opoziciji. Pitanje kako se ne ponašaju, problem da reši. Dozvolite, pitanje da li se oni ponašaju kao puki kritizeri, formalni kritizeri, ili neformalni kritizeri, ili pokušavaju nešto konstruktivno naprave. Znate, mi se stalno borimo i zalažemo, čak smo predlagali konstruktivnu vladu. Hajde da nešto uradimo zajednički, da jedna vlada bar odradi deo posla, da ne ostaje stalno nekoj drugoj i novoj vladi. Nije loše ni tako strašno nikad padaju vlade. Neka padne ta vlada. Opet se mora formirati neka druga vlada, ali nemoj da uvijek ostaje isti problem. Dajte bar deo problema da rešim. Pa dobro. Evo tu zastajemo, idemo na reklame, pa nastavljamo dalje. Evo, nastavimo dalje. Pomenuli smo sada ovaj problem Haga, pa ajmo nekako tako i da podelimo ovu emisiju. Znači, imamo problem Haga, problem Kosova, jeste da su opštene teme, ali evo, prosto da vidimo koji su prioriteti rešavanja tih problema u 2005. Pa mene sad zanima vaš stav što se samo Haga tiče. Će tu nešto da se menja? Ma ne. Mi imamo postojanu, principijalnu, stabilnu politiku koju ne menjamo, poruke koje mi šaljemo građanima Srbije su jasne, jednostavne i jedinstvene i ne menjaju se iz dana u dan. U tome i jeste snaga Srpske radikalne stranke. Dobro, i pre ste imali principijalnu politiku pa ste malo omekšali kad je radikalizam u pitanju, slažit ćete se. Pa ja bih volio da razgovaramo o tome i da vidimo šta znači to radikalizam. Na engleskom reč radikal je nešto drugačija u odnosu na ono što znači radikalno u srpskom jeziku. Znači, menjati stvari iz korena, vući iz korena, činiti promene, to je ono što bi suštinski trebalo da znači. Srpska radikalna stranka se promenila na neki način. Ekstremističkom. U samom nastupu i kroz izbore, ili možda ja grešim, pa sam mislio možda da promenite i stav po pitanju Haga, pitam sam. Ne, nisam ja ništa rekao, vaše pravo da pitate. Ali mi to nećemo da uradimo iz prostog razloga što mi mislimo da je naš stav najpravičniji, da je u interesu našeg naroda, u interesu naše države i ne vidimo da postoji alternativa. I sa druge strane, moram da kažem nešto što je rekao gospodin Petrović malo pre. On kaže, ova vlada je sada sve više kao Đinđićeva vlada. Ja ne znam, možda i jeste. To gospodin Petrović i gospodin Joksimović znaju bolje nego ja, ali to dovoljno govori da suštinske promjene u Srbiju bi donali isključivo Srpska radikalna stranka. I zato smo mi, kad govorimo o izborima, zalažemo se za njih, naravno, ne da nam oni budu važniji od Kosova i Metohije, ne da nam oni budu važniji od standarda građana ili od bilo kojeg drugog krupnog pitanja, ali na tim izborima će ljudi, građani, reći šta je njihova volja i kako žele da se stvari u Srbiji menjaju. Što se tiče Haškog tribunala, mi imamo primer predsednika Srpske radikalne stranke. Čovjek je još malo pa dve godine u pritvoru. On već izdržava, dakle, time zatvorsku kaznu. Znate li jednu zemlju na svetu
u kojoj postoji pritvor od 2 godine, a da se sami predate, a da vam postupak ne počne. To znači da oni njega moraju da osude na kaznu zatvora da bi opravdali ako ništa makar taj period koji je proveo u pritvoru. To nema nigde na kugli zemaljskoj. I sad, ja znam šta će mi mnogi reći. Dobro, svi znamo da je Haški tribunal loš, svi znamo da onaj ko propisuje pravila za sopstveno postupanje i tako dalje ne može da bude ozbiljan, samostalan i tako dalje, ali mi imamo problem kao država zato što nećemo imati investicija, nećemo imati toliko i toliko novca s polja ukoliko mi ne izručimo generale. Ja ću da kažem da to nije istina. Svaku bolju firmu stavite na tender ili bolji deo tržišta u određenoj oblasti proizvodnje, trgovine, čega hoćete. Za to će se odmah zainteresovati najznačajnije svetske firme. Gde god krenete, od Sartida koji je pomenut, do duvanske industrije, do naftne industrije, ako hoćete, do građevinarstva, čak dotle. U vreme izborne kampanje za gradonačelnika od 2 najmoćnije svetske firme dobio sam pismo o namerama. Siguran sam da dobije gradonačelnik Beograda danas. Uveren sam o tome kako ljudi hoće da grade, na koji način, koliko svog novca da ulože, koliko kredita od IBRD-a da obezbedi od drugih. Dakle, to je njihov interes. Mi moramo da napravimo stabilne uslove, da oni imaju svoje interese, da ulažu ovde, da izvlače profit, ali da to bude dobro za Srbiju. Da građani Srbije imaju više posla, da ljudi mogu da rade, da Srbija konačno krene. I zato je potrebna odlučnost, zato je potrebno da neko nekada, ne mislim bukvalno, već metaforično, lupi šakom o sto i kaže: ljudi, idemo u promene, hoćemo da menjamo stvari u Srbiji. Hoćemo da se borimo protiv korupcije i kriminala i to možemo da uradimo i hoćemo da uradimo. Eno, Karla Del Ponte u Ujedinjenim nacijama govorila protiv ove zemlje, šta se dogodilo? Ništa posebno. Više nema to tu snagu. Sve što su mogli već su izručili, sve što su mogli već su im stavili kese na glavu, odveli u Hag i šta smo mi od toga imali? Ništa. Osim praznih priča i praznih obećanja. Naše je da čuvamo i štitimo našu zemlju i da gradimo našu zemlju i da brinemo o budućnosti naše dece. Mi prečeg brige od toga nemamo. Dobro, a znate vi ove kako... Stalno se govori da je saradnja sa Hagom na tako nacionalna izdaja, pa čak i sam premijer kaže da prosto ne može cijela država da trpi zbog neizručivanja četvorice generala. Mi smo čuli od predsjednika Republike jednu izjavu i od predsjednika vlade nešto drugačiju izjavu. Dakle, predsjednik Republike je nacionalnom izdajom nazvao nesaradnju sa Haškim tribunalom. Zanimljivo je da taj rečnik koriste oni koji su najviše govorili protiv takvog jezika i protiv takvog rečnika. A gospodin predsjednik vlade je rekao da ne bi bilo dobro da cela Srbija bude talac četvorice generala na svojoj poslednjoj konferenciji za novinare u prethodnoj godini. E, znate da po novim istraživanjima, recimo, za isporučivanje Haškom sudu je 1/3 građana. Da vam to nešto govori? Ne, ja mogu da vam kažem, da, ali znate zašto? Prvo, ne verujem u to istraživanje, jer onda po tom istraživanju mogli biste da kažete odmah kolika je ogromna prednost srpskih radikala u odnosu na drugoplasirane. Ako ćete već o tom istraživanju... A možemo jedno i drugo, evo nije... Ne, ništa protiv. Ali da vam kažem, mene to liči na pripremu terena. I bit ću potpuno otvoren. Mene to istraživanje liči na pripremu terena da se izvrši izručivanje generala Haškom tribunalu. Pa ko to priprema? Šta? Vlast u Srbiji? Da kolege ne kažu da sam ja predugo uzeo reč, ali pošto ste me pitali, da kažem... Samo kratko. Dakle, mi koji se bavimo politikom i vi koji ste u medijima, uglavnom sve znamo. Čim se nešto pojavi u novinama, pa vidite da neko napada Jugo 3 dana, znate da je neko od konkurentske kuće to regulisao na drugačiji način. Pa znate da pročitate istraživanje takvo i takvo, da se nešto tu priprema. Znači, ja mogu da zaključim da vi mislite da Demokratska stranka Srbije priprema... Ja mislim da neko, ja nemam dokaze da to priprema Demokratska stranka Srbije, voleo bih da ne, a meni liči na medijsku pripremu onoga što bi trebalo se dogodi. Da, i potpuno otvoreno to kažem. Šta će se promeniti, malo pre sam vas pitala? Znate šta, isuviše je u upotrebi ta priča oko saradnje sa Hagom toliko da je vulgarizovana. Nam se dešava da nam predsjednik države iz druge države poručuje šta treba da radimo u vezi sa Hagom. Nesreća je što vladini kritičari, opozicionari,
misle da je saradnja s Hagom jedino hapšenje i isporučivanje ljudi. Jednostavno, kao što su to i radili u vreme vladavine DOS-a, presretni ga na pijaci, u obdaništu, u školi, čarapu na glavu, vreću na glavu, u avion i tako dalje. Onog momenta kad su protiv zakona tu hapsili Miloševića i protiv zakona toga isporučili Hagu, otvorena je kutija zla koja se razlila po Srbiji. I mi sad imamo problem, strašan problem. Kako da napravimo tu saradnju sa Hagom kad bi ona morala da bude dvosmerna kao... Taj problem ste imali i prošle godine, ali dozvolite se da imate neki rok. Dozvolite. E, postoji neki rok. Naravno, mi Srbi imamo, mi smo već narodi, imamo rok da dok živimo nešto radimo. I radit ćemo i taj posao sa Hagom. Koji to rok? Jer možete da rađete među Srbima cinkaroša izdajnika da kaže gde se neko nalazi. Takvih nema. To je vrlo malo. Razumete, to što neko priča se na određenoj adresi, čak su adresu vlade spominjali, jel da iz Haga poslali kao adresu na kojoj se skrivaju određeni haški begunci. To je jedna stvar samo. Nije saradnja sa Hagom samo hvatanje i isporučivanje ljudi. Ja ću vam kažem, vi ste mladi, ali vjerojatno znate, a znaju i veoma veliki broj građana ove zemlje. Tihomir Blaškić, general, hrvatski, je u vremenu kad je bio u Hagu dobio sina. Izašao je iz zatvora. Naši ljudi sede tamo pod potpuno drugačijim režimom, sad je gospodin Vučić to govorio, pod potpuno drugačijim tretmanom i tek se sad dogodilo da dvojicu vrate nazad do suđenja i odmah su ih opozicione stranke napale i zatražile njihovo hapšenje ovdje. Takvi smo mi u odnosu na nas. Da ne kažem drugačiji pojam, odnosno drugačiju rečenicu koju izgovaraju Srbi kada kažu takvi smo mi ipak. Pa dobro, ajmo vidimo kako smo mi u odnosu na međunarodnu zajednicu. U odnosu na međunarodnu zajednicu mi smo neki kako možemo da budemo. Radimo posao onoliko koliko možemo da radimo. Ne možemo da razvodimo državu da bismo udovoljili Hagu. Polako sve će doći na red. Mi radimo na tome da se ljudi što je moguće više predaju dobrovoljno. Ako baš budemo nekog morali da uhapsimo i o tome ćemo razmisliti i to će doći na red. Uopšte nije tačno da dalji razvoj Srbije i napredak zavisi samo jedino i isključivo od Haga. Gospodin Vučić je to lepo rekao, ja da ponovim. Investicije u Srbiju dolaze manje zato što više nismo toliko interesantni svetu koliko su neka druga žarišta koja su se u međuvremenu pojavila. To je jedna stvar i druga stvar, čim imate... predložite nešto kao dobar posao, dobro investiciju, odmah ćete naći investitora. Ostalom, i sveta su najavili porast investicija u ovoj zemlji. Dakle, nemojmo se samo... Da, oni isto kažu da je Hag prepreka, pa to kaže... Naravno da je Hag prepreka, nama je svima prepreka. Nije nama samo Hag. Gospodin Labus. Dozvolite, nije nama samo Hag prepreka. Nama je prepreka i posao oko Crne Gore. Znate, gospoda iz opozicije, evo gospodin Petrović konkretno, sedi tu pored mene, misli da nije ništa narušiti ustavnu povelju i da se izbori u Srbiji mogu odvijati po jednom zakonu, a u Crnoj Gori po drugom zakonu za istu skupštinu, zajedničku skupštinu Velike Srbije i Crne Gore. Dakle, to grubo narušavanje zakona na koji je navikao DOS, koji je predvodila Demokratska stranka, a vi ja nemojte da vam sad ja ponavljam šta je sve bezakonja uradila Demokratska stranka dok je upravljala državom, ako hoćete, vratit ćemo se, pa ćemo samo neke krupne stvari nabrojati, pa ćete vidjeti da su oni navikli da ulaze u zakon i ustav kad god im to padne na pamet. E vidite, sadašnja vlada to ne radi. Naprotiv, izgrađuje zakone, izgrađuje institucije, radi na tome da država osnaži, smanjen je kriminal, nije tačno da je u porastu. Ali vi ne možete preko noći, ona je tek godinu dana, tu nije ni puno godinu dana, ne može preko noći da se promeni ono što traje godinama i decenijama u ovoj zemlji. Dakle, radi vlada, trudi se i trudit će se i zahtjeva naravno vreme i zahtjeva pomoć i razumijevanje i drugih. A što se tiče izbora koje spominje gospodin... Ajmo sad ovako, nećemo stajati na temu, pozivamo gospodina Petrovića. Mene strašno zanima zašto sam vas to pitala. Znači, ipak na kraju jedne i počelo je tako 2005. godina. Jer mogu da propatim šta je sve da sam napravljeno ovdje ispričao. Prosto, da je zanima, kao što gospodin Vučić je rekao, šta će biti prioriteti Srpske radikalne stranke. Znači, taj ekonomski program, da sad ne ponavljamo. Naravno, ekonomski program, pitanje rešavanja odnosa sa Crnom Gorom, to sam vam rekao. Pitanje rešavanja Kosova, pitanje rešavanja... Dobro, evo, reste mi kako ćete vi da sredite tu saradnju sa Hagom? Sad sam vam rekao. Polako, postupno, dvosmerno, već smo ogroman broj 70-80% stvari koje nas Hag zahteva uradili. Čekamo i njih da oni urade nešto, znate, da neki pozitivan mig pošalju. Znate, nismo sami mi u tom procesu. Ali oni koji to kritikuju, misle da je saradnja sa Hagom hapšenje i sprovođenje. Da oni iz Haga kažu streljanje, ovi mi se zalagali i za streljanje. To je potpuno nekritično. Mi se zalažemo za kritičan stav. Eto je tačno. Za kritičan stav prema Hagu. Tako prave koaliciju polako. Što da ne?
nije važno da li pravimo koaliciju, nego da li biste se zalagali za streljanje. Čekaj, biste i za streljanje, ne, za vešanje, samo da neko traži. Znači, možete li se s radikalima? Pa što ne, budući izbori mogu donesu svašta. Mi smo stranka visokog ovoga, koalicijenog kapaciteta. Zašto bi koalicija eventualno sa radikalnom strankom bila loša stvar? I isto tako koalicija radikalne stranke i demokratske stranke. Zašto bi ovo Bože? Zašto bi ovo? Zašto je to za vas zašto? Sačuvao je Bože. Ja sam siguran da će vas Bog sačuvati te koalicije. To je tačno. Da neće ne, neće, mi nećemo s takvima. Neće nam trebati Božija pomoć za to. A vama će Bog gotovo dobro da trebate. Dozvolite, zalažete se non stop za izbore. Šta bi se desilo? Uzmimo hipotetički. Šta bi se dogodilo da posle izbora demokratska stranka Srbije i radikalna stranka naprave vlast? Vi 20 narednih godina ne biste mogli da umirišete vlast. Za to vreme, biste se raspali, vjerovatno vi 6 mjeseci zajedno na vlasti sastavili, pa biste u istoriji jedni drugi zajedno otišli. To tako je bilo da se. To je vaše mišljenje, mi ćemo to vidjeti. A ja to znam, nema. Ne znamo šta će. Ne treba bi da bude vidjeti ovdje da to zaključuje. Kad bude, biće, ako bude, biće. Samo nemojte se suviše zaleteti i tražiti izbore, razumijete, možete se opeći tako žestoko, pa da vas to... Hvala da brzi, pustite vi nas, mi ćemo sami procedirati. A što je gospodin Petrović sastavljao? Ne sastavilo se više nikada, hvala. Što se Srbije i građana Srbije tiče. I bilo koalicija, bilo kad su sami vladali. Kako hoćete. Pretpostavljam da oko Haga vas zanima i šta demokratska stranka... Ne bi mi interesantna ova koalicija, nekako mi se čini da vam je bila demokratska stranka, ali očigledno da je čovjeka mržnja prema njima, da vam je lakše sredikali. Ne, gospodina Vučića, tako smo nekako seli. Znate, ali programski su oni daleko od nas, razumete, daleko su od demokratske stranke Srbije, daleko je i radikalna stranka od demokratske stranke Srbije, mada njihov pristup državi malo drugačiji od gospode iz demokratske stranke. Oni misle da ako imaju prefiks demokratska u nazivu, da je time sve završeno. Znate, iza toga možete da otimate mandate, glasate iz bodruma, provodite privatizaciju koja je Bog sačuva kakva, da ne pričam, hapsite ljude, pravite, kako se zove, ono, sablju, hapsite 12.000 ljudi i po mene ste dolazili. Razumete, to je za njih demokratija. To je demokratska, ajte da ne nabrajam. To je kad reče oko toga ko je demokratski, ko nije. Tako neko sebi napiše demokratska, tačno ko moj Danilo kad nacrta konja, pa ne liči na konja, pa ispod mora napiše ovo je konj. E tako i oni. E ovo je demokratska stranka, ovi ostali nisu demokrate. Ja mislim da to nije i da građani Srbije već dobro znaju i tekako dobro znaju. Dodajte vi taj prefiks, pa eto onda svi smo... Ne podanem napamet, imamo najlepše ime stranke i ponosimo se tim imenom. Dobro, šta ćemo oko Haga? Šaljivo je bilo ovo što... Dobro. Što smo čuli malo časa. Ali vidite da to ima malo izbilje, gospodin Simović kaže što da ne. Da nije tragično, moglo bi da bude smešno. A to kaže i... Nekoliko... Zašto bi bilo... Dobro, ja vas slušam 10 minuta, nisam vam ušao u reč, pa pustite mene da ja kažem 2-3 rečenice samo. Nekoliko aspekata postoji ovde. Jedan je, tiče se međunarodnih odnosa, drugi se tiče morala, treći se tiče ekonomije. Haški tribunal, šta god ko od nas o njemu mislio, je tvorevina Ujedinjenih nacija i Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija svojom rezolucijom formirao ovo pravosudno telo i tužilačko telo koje uz taj sud ide. A inače, temelj onoga što predstavlja međunarodno pravosuđe krivično za teritoriju bivše Jugoslavije je lično i personalno Slobodan Milošević postavio, kada je sa Tuđmanom i Alijom Izetbegovićem potpisao Dejtonski mirovni sporazum. Pa to se postavlja prosto pitanje, da li mi kao država i kao nacija želimo da budemo u okviru poretka Ujedinjenih nacija ili ne? I ko to smatra za nepotrebno, treba ovdje da kaže. I na sljedećim izborima treba da poruči građanima i gospodin Obren i gospodin Vučić, kažu nama ne treba članstvo Ujedinjenim nacijama. Ne treba nam međunarodni pravni poredak. Mi možemo kao 7 ili 8 miliona ljudi sami da živimo na planeti Zemlji. Sve to što se dešava oko nas je sumnjivo. Formiraju se sudovi. Od nas se traže stvari koje su, kako kaže gospodin Vučić, nemoralne, ovakve, onakve. I to treba da bude izborna platforma. A nije moguće reći ima da. Mi ćemo sarađivati, mi smo naravno za respektovanje međunarodnog prava, za respektovanje Ujedinjenih nacija, ali... Znate, kad dođe nekakva situacija koja se nama ne sviđa, mi ćemo da kažemo ne. Kao što to ne može građanin da čini kada je unutrašnji pravni poredak u pitanju i kao što niko ne pita osuđene ili osumnjičene ili optužene da li će da se pojave na sudu i da li će da idu u zatvor,
nego država onda pošalje onoga koja je za to nadležan, pa privede osumnjičenog na sud i privede onoga koja se dobro ne javi na izdržavanje kazne u zatvor. Tako je međunarodni poredak koji oličava s Ujedinjenim nacijama, ima nekakva svoja pravila. Pa dobro, čuli ste malo pre, gospodin Obren... Da, onda gospodin Obren da treba da kaže i njegova stranka da smatraju da mi treba da se učlanimo iz Ujedinjenih nacija i da na takav način nastavimo kroz 21. vek da funkcionišemo. I to je naravno vrlo pojednostavljeno, ali to je suština stvari. Prema Haškom tribunalu možete da imate odnos kakav god je čoveku volja. Postoje teoretičari koji su vrlo kritični prema onome što čini tužilaštvo i što čini sud, prema načinu na koji se uspostavljaju pravila, prema načinu na koji se sprovode procedure i postupci, ali to je jedna strana stvari. Druga strana stvari šta mi kao država možemo da učinimo i šta je interes 7,5 ili 8 miliona građana Srbije. Poštovanje međunarodnog prava je interes 8 miliona građana Srbije. I svako ko pretpostavlja interes 19 ili 20 ljudi, interes 8 miliona ljudi, je po mom mišljenju proizvođač štete po nacionalni interes i po državni interes. Jer zato vlada štetočinska, a vlada naravno proizvodi štetu zbog toga što je propustila celu 2004. godinu i zbog toga što nismo napravili jedan korak napred u unapređenju svog međunarodnog položaja koji je za nas kao kiseonik i kada su Kosovo i Metohije u pitanju i kada je Crna Gora u pitanju i kada je ekonomija u pitanju. Moralni aspekt stvari. A vlada Republike Srpske, odnosno predsednik Republike, gospodin Čavić je pre nekoliko meseci prezentirao javnosti dokument, zvaničan dokument Republike Srpske, po kome i u kome je konstatovano da je 7800 ljudi u Srebrenici pobijeno za tri dana. To je dokument, nije tačan. Nije tačan dokument? Nije mi prezentovao takav dokument. Znači, laže predsednik Republike Srpske. Ne laže, nego vi ste nešto pogrešno. Dakle, gospodine Obrene, vi možda niste obavešteni, ali to je u duhu onoga kako... Pa ja eto gledam televiziju, čitam novine i vidim da je gospodin Čavić izneo dokument gde se to konstatuje. Onda se postavlja pitanje, da li mi kao narod, da li mi kao nacija, da li mi Srbi, da li mi građani Srbije možemo da funkcionišemo u 21. veku ukoliko ne dobijemo odgovor na to strašno pitanje ko je naredio i ko je izvršio taj pogrom. Kaže se da su formacije koje su nosile naša nacionalna obeležija pobile 7800 ljudi za tri dana. Pa kako vi, gospodine Obrene, možete sad da se bavite politikom, a da ne dobijete odgovor na to pitanje? A šta ćemo mi sad da radimo? Što je početkom 21. veka Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija odredio tužilaštvo Haškog tribunala i sudije Haškog tribunala da utvrđuju koje su... Tako je, gospodine Čavić. On je odredio ad hoc tribunal i odredio tužilaštvo i sudije Polovu. A nemojte da spletkarite, pa to je koje... Obrene, to je stvar elementarne obaveštenosti, pismenosti i logike. O čemu? Prema tome, postavlja se to etičko pitanje, da li mi možemo dalje, kao jedan civilizovan narod, da funkcionišemo dok ne dobijemo odgovor na to pitanje? I treća stvar je ekonomija. Nije slučajno. Oko drugog, oko ovoga. Nije slučajno, pa evo vi, gospodine Vučiću, zapamtite, pa ću ja da završim. Pošto govorite i vi, gospodine Obren, po 15 minuta. Treće pitanje je pitanje ekonomije. Pa to što kaže gospodine Obren ovde da je 500 miliona dolara ušlo u Srbiju zato što smo mi manje atraktivni nego 2001. godine, prosto nije tačno. Neću da upotrebljim nikakav grublji izraz. 500 miliona je ušlo zbog toga što strani investitori i domaći investitori, gospodine Joksimoviću, ne nalaze u Srbiji interes da ulažu novac. To nije pitanje popularnosti, jer ekonomija nije rock spektakl i ne predstavlja... Naše Radovana dali bi 10 miliona. Ne predstavlja, pa to vi tako kažete, to nije tako. Već se radi o tome da je Srbija postala zemlja u koju nije interesantno investirati. Ako nema 2 milijarde dolara godišnje investicije u Srbiju, mi nećemo biti u stanju 2007. godine da servisiramo dugove po Pariskom i Londonskom klubu, jer nećemo imati dovoljno visoku stopu rasta društvenog proizvoda da bismo mogli da plaćamo kamate. To je onda postaje se pitanje kako će da živi 8 miliona ljudi u Srbiji ako mi budemo prenebregavali svoje međunarodne obaveze, a to je inače politika koju je tako zdušno i predano Slobodan Milošević vodio 10 godina i doterao zemlju do propasti. Ako mi dozvolite samo u nekoliko rečenica, pre svega da se osvrnem na ovo moralno pitanje. Dakle, oni koji se protive izručivanju i stavljanju crnih kesa na glavu našim ljudima, bilo da su generali, bilo da su političari, predstavljeni su kao oni koji ne žele da Srbija i Crna Gora budu član Ujedinjenih nacija, kao oni koji ne žele poštovanje međunarodnog poretka, kao neki koji
u najmanju ruku ne znaju šta će sa sobom ili nije dobro ili imaju neke probleme u glavi. Ja moram da kažem da to zaista nije istina. I da najpoznatiji pravnici u ovoj zemlji, dakle ljudi koji se bave međunarodnim javnim pravom, svi su, gotovo svi, su upravo na stanovištu na kojem jeste danas Srpska radikalna stranka. Naći ćete jednog ili dvojicu da su izuzeci. Svi koji jesu eksperti, svi ljudi koji su na toj katedri znaju sve ovo o čemu mi govorimo. Pa nećete reći da oni ne poznaju međunarodno javno pravo i na Beogradskom i na Novosadskom i na Kragujevačkom. Da se Smilja Vramo, kažete ko je još odmah. Nasledio je Milenko Kreća na toj katedri. Jel on misli kao vi, gospodine Petroviću? Pa, ga se Vojin Dimitrijević misli kao. Vojin Dimitrijević misli kao, je teško nama ako... Pa, oni su profesori međunarodnog javnog prava. Ne, gospodine, polagao sam kod gospodina Kreća, ali samo nešto. Ja hoću jednu priču da završimo. Čujemo po 10.000. put o 7.000 pobijenih muslimana u Srebrenici. I onaj ko je počinio zločin, treba da odgovara. I u redu je kada to kaže gospodin Petrović. Ali nije u redu to što nikada gospodin Petrović, ni taj Dimitrijević, ni taj Stojanović, nikada nisu pomenuli 10.000 pobijenih Srba u Sarajevu. 10.000 Srba pobijenih u Krajini. 100.000 prognanih Srba iz Republike Srpske Krajine. Za to nema optužnica. Ko odgovara za 100.000 prognanih Srba iz Republike Srpske Krajine? Ko je taj koji odgovara za to? Pokažite mi državnika, pokažite mi političare, pokažite mi bilo koga ko je za to odgovoran. Pokažite mi da li odgovara onaj zločinac, nisam to rekao, onaj zločinac koji je svojim avionom se spustio na 200 metara i mitraljirao kolonu naših izbjeglica kod Petrovca. Tri deteta, tri sine su majci i ocu ubili. O tome niko ne govori. Srebrenica pa Srebrenica pa Srebrenica. Čuli smo 100.000 puta Srebrenicu i odgovarat će oni za Srebrenicu. A da vidimo malo ko je ubio i Srbe. Da vidimo zašto su Srbi najveći stradalnici i najveće žrtve prethodnog rata. O tome niko neće da govori. O tome nikome ne pada na pamet da priča. U ovo božićno vreme treba da govorimo o radosnim stvarima, onome što će nam ispunjavati sljedeću godinu. Nadam se da neće ovakve stvari. Ali mi narednu godinu moramo da dočekamo sa tim da se ne stidimo, nikom narodu pripadamo, ali i da štitimo svoju zemlju, da štitimo svoju državu i svoje građane. Ta četvorica generala su građani ove zemlje. Branili su Srbiju na Kosovu i Metohiji, ni jedan zločin nisu počinili. Što da idu u Hag? Da sutra kad nam napadnu Kosovu i Metohiju se ne javi niko da kaže to je Srbija, nego da odmah treba svi da trče da kažu a dajte da to bude nezavisno da bismo mi izbjegli neku kaznu nekog novog Haškog tribunala ili bilo koga drugog. Mora da se vodi računa o državi, o svim njenim građanima. Briga o pojedincu je suštinski briga o državi. Preko pojedinca se pokazuje odnos države, njenih organa prema njenim građanima. Građanin mora da bude najviši, zvao se on Lazarević, Petrović, Joksimović, Pavković, Vučić ili bilo kako. I samo takva vlast koja će da vodi računa o interesima svakog građana. Prosto moram da dođem. Da dođem. Da uradi nešto za Srbiju. Ako mogu malo ja da dođem na red. Kad završi da se Vučić. Evo samo dve rečenice. Nemojte u dve rečenice, gospodine. Evo sad da napravimo. Ne, ali ajde da napravimo. Ja moram da samo kažem jednu stvar. 8 miliona građana Srbije i da vidimo. Kako to vi zastupate 8 miliona građana Srbije? Vi zastupate 8 miliona građana Srbije. Pa šta ću kad ih vi ne zastupate, moram ja da ih zastupam. Gospodine Petroviću, mogu da kažem ja neku reč u vezi? Sad, gospodine, ja sam na redu sam. To što vi radite, to što je demokratska stranka, to što koju vi sad predstavljate, vi to što radite i vi lično, to je čisto političko spletkarenje. Kakvih 7.000, 8.000, 12.000 srebreničkih muslimana? A laže Čavić, samo malo, nije važno, nije važno. Sve što se vi samo jedino i isključivo time bavite, jedino samo i isključivo se bavite Hagom, čak obmanjujete srpsku javnost kako će nas zbog toga isključiti iz ujedinjenih, ni manje, ni više, nego iz ujedinjenih nacija. To ste vi tako rekli u nekoliko navrata. Vi treba u predizborne kampanje, to je kao predizborni program, da izađemo iz ujedinjenih nacija. Eto, sad ste vi demokratični. A ispričaš nešto iz vašu demokratičnost na kraju. Samo malo. Dakle, koliko ja znam, Švajcarska nije članica Ujedinjene Europe. Pa nije ni Norveška. Nisu ja vara. Nije ni Norveška, nisu još neke zemlje. Pa im zbog toga ne fali mnogo. Mi nismo, samo malo, mi ćemo stići tamo. Gospodine, mi ćemo stići tamo, ali nećemo stići tamo gazeći preko leševa, nego gradeći, rehabilitujući svoju naciju, vidajući rane i gradeći državu. To što vi odete u drugu zemlju, pa nas odavde napadate,
To što naš predsjednik, predsjednik ove zemlje, sazove nekakav skup ekonomista, ne bih znao čovjeka ga nazove, pa kaže nemojte ulagati u Srbiju dok Demokratska stranka ne bude na vlasti. Gdje se to desilo? Kako se to zove? Se desilo u Beogradu. Gdje se desilo? U Sava centru. I vi ste to čuli i vidjeli. To smo vidjeli, to su sve televizijske agencije. Tim rečima, da ne ulažu u Srbiju dok se Demokratska stranka ne pojavi na vlasti. Otprilike tako su. Pa vi da se jasno mi prijatelj svašta priča. Onda neće nikad da ulažu. Evo opet je ovaj komičanje da se uči. Dakle, vi ne radite na tome da Srbiji bude bolje. Nego da nešto politički ako možete da učarite. To je spletkarije, to je zamuljavanje stvari, prljanje vode. Ne bi li se u toj vodi nešto učarilo, uvatilo i tako da. Pa vi ste bili na vlasti. Pa vi ste 3 godine bili na vlasti. Imali ste vlast ničim kontrolisano, radili ste sve što ste hteli. Na kraju ste završili sa 12.000 i nešto uhapšenih Srba. Nikad od vas niko nije spomenuo sarajevske Srbe. Ja sam Srbin iz Sarajeva. Nikad niko nije ne govorio o srpskim stradanjima. Nikad niko od vas ne traži odgovornost za one koji su se... Zalo ste kako vi ne razumete o čemu se tu radi. Dozvolite, ja mogu... Dobro, to je moj problem što ne razumem. Kad govorimo o vašoj demokratičnosti. Moram, mislim sam se podsjetio, gospodine Petrović. Nemojte samo na... Neću, samo ću rečenicu. Odvrlo, brzo, idemo dalje. Sad vas preže. Svrveno 2002. godine, kad je gospodin Petrović bio veliki demokrata u Šapcu, bio predsjednik opštine, glavni čovjek, tamo je puštao kišu. Mi smo imali predizborni miting, predsjednički predizborni miting, i verovali li ne, 5 minuta pre mitinga nestane struje. Samo u tom delu, u tom kvartu gdje treba da nastupi gospodin Koštunica i gdje su se okupili, jel da, potencijalni birači, odnosno ljudi došli na miting. A mi smo naravno imali mogućnosti, nosili smo, jel da, pribor, pa smo imali koliko za ozvučenje, agregat, a čim se miting završio, došla je struja. To je dokaz vaše demokratije. Vi ste s demokratijom vrata u kojoj vi upravljate, razumijete? Mi smo za sve da se u Srbiji čisto, jasno i kristalno vidi i to radi. Pa neobavešteni ste, imate taj... Pa dobro, imamo pravo da budemo neobavešteni, što da ne. Ali nismo zlice i nismo naopaki ljudi i ne vučemo pogrešne poteze i ne guramo Srbiju nazad. Vi ste došli na vlast, pa je Srbija bila dužna recimo 13,5 milijardi dolara. Pa vam otpisali 6 milijardi, pa ste opet dužni 14. Kako to? Kako mi je dužni? Pa valjda... Kako to? Kako ste ostali državu? Pa to ne je tako. Umeđeno smo otpisali 6 milijardi, nećete vi da se setite. Otpisali su kad je Boris Tadić pobedio Tomislava Nikolića predsjedničkim izborima, posle 2 dana je potpisan ugovor sa Longo. Eto ti sad, idite. Kako bi to Boris Tadić pobedio? Samo molim da treba reći, dajte da što mislim. Što ste tad molili stranku gospodina Joksimovića da vas podrži? Tako je, i da vam podrži da vas pobedili. Da, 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 da. Pa ja ne znam ako nisu vaši simpatizeri vama počeli isključuju struju, to jedino objašnjenje i taj čovjek je uvijek... Ma ne, ja sam to slučajno naveo, nisam ja te o vas zaboravio. Pa eto, možda sami sebi isključujete struju, ali ne do gospod Bog da vam ja isključim struju. Vas treba slikati što više i postojati. Sad imate direktora reći, sad imate direktora reći, sad vi to ne možete. Reklame. Evo, nastavljamo posle reklama. Mi sad smo pričali o Hagu i to je neka priča koja se, mislim, opšte poznata. Znamo stavove i Srpske radikalne stranke i stavove vaše stranke, Demokratske stranke po tom pitanju. Ja nisam nametnula pitanje Haga u tom smislu, nego me zanima u 2005. Znači šta građani Srbije mogu da očekuju, znači da li ste vi svesni neke vrste odgovornosti da ljudi iz godine u godinu slušaju istu priču, hoćemo sarađivati, nećemo sarađivati. A ja sam na samom, gospođo Vidojević, na samom početku sam rekao, mi se zalažemo zato i mislimo da bi najbolje bilo, ako je to moguće, da taj posao nekako okončamo. Dobro, to je super, ali meni zanima da li je to stvarno. To nije posao samo jedne stranke ili samo vlade, to je naš zajednički posao. Mi taj posao moramo da odradimo i odradit ćemo taj posao. Ali ne možemo da ga radimo tako da rušimo državu, da napravimo nezadovoljstvo, pobune, ne daj Bože, nova ubistva i tako dalje. Polako i postupno završit ćemo mi to. Ima i međunarodna zajednica razumijevanja. Pa kako dođe gospodin Prosperi i kaže da je Koštunica, mislim, neki kočničar? Pa dozvolite, po neki dođu pa kažu da je kočničar, po neki dođu pa kažu da on vodi ka progresu i uglavnom stoje iza toga što gospodin Koštunica i njegova vlada radi. Znate, mi imamo problem sa medijima. Da li to mediji proprate ili ne proprate?
Evo, kad je u Šapcu se to desilo, demokratski mediji nisu ni reči izvestili o tome. Znate, tad je bila zvijena demokratija jako. I niko nije, verujte, ni jednu jednu... Dobro, ali mediji ne zovu u Beograd Carlo Del Ponte, složit ćete se. Ne zovu mediji, ali su neki odavde, dozvolite, neki odavde... I kad gospodin Koštunica ode negdje u inostranstvo, koje je pitanje prvo kojemu se postavi? Saradnja sa Hagom. Znači, nismo mi ti koji to plasiramo. Dozvolite. Pa ne, slušam. Nije gospođa Carla Del Ponte... Pa nije tako, gospodin? Ne znam, ja ti sam putovao s njim reći. Dozvolite, nije gospođa Carla Del Ponte Haški tribunal. Sa Hagom sarađujemo u preko 80% poslova koje imamo zajednički. Znači, ostali su još neki poslovi koji idu nekako polako, ali ćemo i te poslove završiti. Razumete? Ne vidim zašto je potreba tolika nervoza, strpamo još nekog Srbina negdje u neku zatvorsku ćeliju u Ševeningenu. Razumete? Pa dobro, ja dozvoljavam. Razumete? Nije tolika žurba, ima način da se to reši i mi ćemo to polako rešavati. Imamo mi preče... Dobro, super, što ćete polako da rešavate, nego ja samo pitam, jel, kao nekog... Ja sam već objasnio da nam od toga ne zavisi mnogo kao što pričaju. Pa kako kad gospodin Labus kaže da zavisi? Kaže da na sastanku Savjeta za evropske integracije... Gospodin Labus je to rekao lično, ima... Da četiri generala budu izručena do 27. januara. Evo da Tanja Vidojević izruči nekoga pa da rešimo te probleme. Vidim koliko ste navalili oko toga. Ajde da... Imamo li mi još toga da raspravimo nas trojica ovde? Ja ne mislim, dozvolite. Ja ne mislim da Srpsko gledalište i narod Srbije... To kaže potpredsjednik vaše vlade. Dozvolite. To citiram. Dozvolite. A jeste, to je tačno. Ja ne verujem da narod u Srbiji toliko zanima Hag, rekli ste 30%, mada ne verujem da je to procenat koji bi izručivao nekoga. Ljude zanimaju mnogo više neke druge stvari i bilo bi bolje da pričamo o tim drugim stvarima. A ne mislite da je prepreka recimo toj boljoj ekonomiji? Pa prepreka jeste, ali nije tolika da nas toliko ometa u razvoju. Mi još nismo... Dobro, šta vas onda ometa? Država nam je potpuno zakržena, razvijena, tek pravimo zakon, nemamo... Jeste, bravo, bravo, bravo. I vi ste pomogli da bude ometena u razvoju i tekako ste ometali u razvoju. Dakle, čeka nas novi ustav. Čeka nas jedno prostrojanje na diskontinuitet sa starim. Evo sad kad pomenuste ustav, vi pričate isto da ćete doneti novi ustav i to tako. Naravno, mi to pokušavamo 2000. godine, ali Demokratska stranka i ondašnji DOS to nisu dozvoljavali. Hoćete li da ja citiram? Ali od 2004, znači svih 5 godina, 4 godine, narod sluša isto priču. Sad će ustav, sad će saradnja, sad će ovo... Pa nisu dali, kao što bi sad ne donese ustav. Njima nije... Jel grešim, gospodine Vučiću? Ja vam da kažem, ako mi dozvolite... Najpre što se tiče ključnih pitanja za građane Srbije. Jer smatrate da treba nešto da se preduzme u bilo kom, znači u smislu da bi se rešili ovi svi problemi od kojih smo počeli, koji nas prosto čekaju i u ovoj godini. Mi mislimo da su Srbiji potrebne temeljne promene. I rekao bih u svim sferama društvenog života. I ono što mogu da kažem da je dobro, a mogu mnogo toga da kritikujem, također ću da učinim u ovom svom izlaganju. Naime, u Skupštini Srbije, ali narod to ne osjeća, osjeća kroz nešto stabilniju političku scenu nego što je bio slučaj ranije, jer neuporedivo su normalniji odnosi između svih političkih stranaka nego što su bili pre godinu, dve ili tri. Dakle, bez obzira da li je reč o Srpskoj radikalnoj stranci i Demokratskoj stranci ili odnosu nekih drugih političkih stranaka, i to je ono što politički suparnici osjećaju. Građani ne. Doneli smo mnogo zakona, mi mislimo loših, vlada misli dobrih, Demokratska stranka verovatno i dobrih i loših, za neke su im glasali, za neke nisu, ali u svakom slučaju građani Srbije ne vide veliki boljitak. Ja ne želim da okrivim jednu ili dve stranke i da kažem to bi bilo sve mnogo drugačije. Ono što mislim da je neophodno, to je da se po ključnim pitanjima dogovorimo. I neću nikome tu da stavim na žulj. Za ne mislite da zvuči, mislim, stvarno nerealno? Ne, ne znači. Samo se pominje ta priča oko ključnih, znači, konsenzus. Evo, ja ću vam, ako mi dozvolite, mi smo najveća stranka u Srbiji, najveća opoziciona stranka, podrazumeva se. Mi, kao takvi, želimo sa svim strankama koje imaju, dakle, imamo bicefalnu izvršnu vlast i predsednika Republike iz Demokratske stranke, vladu, uglavnom Demokratske stranke Srbije, SPS-a, G17, SPO i tako dalje. Mi svima njima hoćemo da kažemo, ljudi, po pitanju Kosova i Metohije moramo da imamo ne zajednički, već jedinstven stav. I tu nema nikakve razlike. Ali nemojte da se dogode bilo kakvi izbori, bilo šta, pa da vam se pojave tu naprsline, pukotine, velike rupe i da onda svako može da manipuliše i našim narodom i našim političarima kako hoće. Da ustanovimo jednu politiku koju nećemo da menjamo. Hajde da vidimo po pitanju odnosa prema Crnoj Gori. Da vidimo hoćemo li da čuvamo državnu zajednicu, da pokušamo da napravimo zajedničku državu
pošto je to nešto mnogo drugačije, državna zajednica je nešto između Unije i Konfederacije, a zajednička država je sinonim za federalnu državu. Kad ste govorili malo pre o nekima, ja mogu da navedem i Kostu Čavoškog i Biljanu Stefanovski i Olivera Antića, najpoznatije imena pravnog fakulteta danas. Dakle, to je ono gde prvo Čavoški je najpoznatiji javna pravaš u Srbiji. Najpoznatiji javna pravaš. Pa kako nije. I dakle, to su ljudi, dakle, iz svih stranaka koji moraju da sednu i se dogovore. I oko Ustava, mi smo rekli, nećemo da pravimo nikakvu vrstu problema. Ajde da se dogovorimo, ajde da taj problem rešimo. Mi smo dobili predlog vlade. Mi smo dobili, nije predlog, to je nacrt u formi nacrta. Dali smo naše primedbe na formu nacrta, prosledili ih u vladu Srbije. Od koga god da dobijemo, to ćemo da uradimo na isti način. Da bismo pokazali da možemo da radimo u interesu zemlje. Ono u čemu se nećemo složiti, to je pre svega ekonomska i socijalna politika ove zemlje. To je žestoka borba protiv korupcije i kriminala. Sa ovim ili sa onim, nije važno. Mi smatramo da tu nema kompromisa. Mi smatramo da tu nema. Na kom nivou? Na svakom nivou. Evo, hoćete da vam govorim. Hoćete da vam govorim imena. Hoćete da vas pitam šta radi, ne znam, Vuk Hamović ili šta radi Vojna Zarović. Hoću li da pitam šta radi neki Cepter ili šta radi ova ili šta radi onaj od svih ti biznisma. Više ne znam, svi su me tužili pa da nekog ne preskočim. Pitajte gospodina. Da možda obnove. Pitam sve. Pitam sve, pitam i predsjednika Republike koji je rekao će s tim da se obračuna u kampanji, pitam i predstavnika vlade. Znači sve ih pitam. Pitam i one zašto neki imaju po milion evra dnevno prihoda, a da država od toga nema ništa pa se povezanim firmama novac prebacuje. Neki drugi tu ministri drže svoje. Zašto sve drži G17 pod svojom kontrolom, sve finansijske institucije u zemlji? I Agenciju za sanaciju banaka, i Komisiju za hartije od vrednosti, i sve banke, Narodnu banku Srbije kao centralnu banku, sve poslovne banke preko svojih ljudi, na sve moguće načine, o čemu je reč? Pa Srbija šume. Pa na sve druge načine. To su pitanja, to su stvari koje u Srbiji moramo da menjamo. I mi ćemo da tražimo, očekujemo, ovo da vam kažem otvoreno, na parlamentarnim izborima očekujemo više od 100 poslanika. Očekujemo više od 100 poslanika i očekujemo da nađemo partnera sa kojim ćemo moći da napravimo vladu koja će drugačije da vlada, koja će da krene u žestoke promjene i koja će krenuti da radi. I mislim da ćemo u tome uspeti. Naš koalicioni potencijal je iz dana u dan sve veći. Ja ne bih govorio na takav način, ali ako me pitate da li isključujem DSS, ne isključujem DSS. U najvećem slučaju mogu da isključim... Ja sam to rekao hipotetički, šta bi bilo kad bi... Rekli ste što da ne. U najvećem delu isključujem Demokratsku stranku, pošto su naši politički programi zaista dijametralni i tu će se složiti gospodin Petrović. Prosto kao što mi ne želimo sa njima da sarađujemo, siguran sam da ni oni ne žele sa nama. Vi ste me nekoliko puta apostrofirali dok je gospodin Vučić govorio o kriminalu i o sprezi kriminala i privrede. On je nabrajao neke imena, institucije i tako dalje, nije govorio o faktama. Mi nemamo dokaza da se takve stvari odvijaju. Ali da korupcije i da bezakonja ima, naravno da ima je Srbija još uvijek zakonski slabašna. Znate, donijeli smo neke zakone, verovatno neki nisu dobri. Ali se radi, nikad nije više u kraćem periodu donesena zakona, sa Ustav da menjamo. Treba da se radi jako mnogo na tome. Međutim, kad god dođemo do tog posla oko Ustava, tu se pojave problemi. Tu nekome to ne odgovara. Kome ne? Evo konkretno sad to ne odgovara Demokratskoj stranci. Ne odgovara ime onih predstavnika Srbije i sad šta će se desiti kad mi promenimo Ustav? Dok smo se mi zalagali za Ustavotvornu skupštinu, oni su pucali iz svih oružja kako to nije dobar put. Ja mogu da podsjetim na gospodina Vesića, na gospodina Andrića iz G17, na ovoga profesora sa pravnog fakulteta iz takođe. Samo da se setim na trenutak. Nije bitno, profesor sa pravnog fakulteta, kako se beše zove? Saša Knežević. Ne, ne, Hiber, Dragoš Hiber. On je držao konferencije danima, oglašavao se Slobodan Vučetić, predsjednik Ustavnog suda, kritikujući taj put. Razumete? Mi smo ponudili tad jednu verziju Ustava, rekli smo, ne mora ovo što da bude to. Ne mora ova verzija da bude važeća. Slažemo se Vučetić, nego koga je doveo? On je najveći prošilac Ustava. Tako je, doveli su ga, doveo ga dosta na to mesto. I on je bio protiv Ustavotvorne skupštine. Ja mogu da vam citiram pojedine delove iz njegovih tadašnjih istupanja. Sad su se oni pojavili želeći da odlože posao oko Ustava jer im to ne odgovara. Zapravo Demokratskoj stranci ništa ne odgovara osim spletkarenje
negde u mudnoj vodi, ne bi li se tu nešto počinu čaru. A dobro, i vama nekad nije odgovaralo. Nije, tačno, mi nikad, uvek smo izlazi, dozvolite. Uvek smo izlazi za čistim i jasnim stavovima, uvek i uvek i uvek. Nikad nismo imali zadnju misao iza, uvek smo bili čisti pred Srbijom i čisti pred politikom, pred sami sobom u politici koju vodimo. Nađite neki problem gde smo mi negde išli, bili oportuni sami sebi. Nismo. Hteli smo da zaštitimo i radili smo to. Mi smo izašli iz vlade zato što smo rekli da ta vlada ne radi kako valja i vodi Srbiju i videli ste gde je. Mi sad pričamo o nekom političkom konsenzusu. Možda ste mogli i tada da popustite zarad jel nekih viših interesa. Mi smo hteli, ali oni nisu, dozvolite, nikako nisu pokušavali izradu ustava. Samo su počeli da pričaju o ustavu neposredno, jedno 3-4 meseca pred proslavu 200 godišnjice srpskog ustanka, tada je gospodin Batić, tadašnji ministar pravosuđa, počeo da priča o tome. Oni su izbjegavali priču o promjeni ustava, bežali su od toga kao đavo od krsta, kao što i sad beže. I sad kao traže neki novi put. Pa nema problema, ajde da raspišemo izbore za ustavotvornu skupštinu, nek se to opet desi. Ko vama garantuje da ćete vi tu da dobijete nešto? A vi ne možete tako da dobijete kao što zamišljate. Pa niste vi, Bog zna šta, u Srbiji politički zaradili. Vi ste, dragi moji gospodine, iz Demokratske stranke zaposlili negde preko 200, gotovo 250.000 ljudi. I to je vaše biračko telo. I mi te vaše ljude nismo otposlili. Nismo ih otpustili. Za razliku od vas koji ste otpustili bezbrojne socijaliste, koji ste otpustili bezbrojne druge ljude koji nisu bili vaše stranke. To je proverljivo. To je vrlo proverljivo. Vi ste bili u preko 100 opština na vlasti. Sve ste otpustili što je to tad bilo i ispostavili ste svoje ljude. Pomnožite 200.000 sa 3 ili 250.000 sa 3 i to je vaše biračko telo. Tu ste vi. Nemojte se zaletati, to možda bude skupo. Ja sam rekao, možda će se izroditi neka drugačija koalicija i možete ostanete opet u nekoj tami. Ajde da završimo poslove. Ajde da zajednički odradimo neke poslove. Ajde non stop da uskačete sa koje kakvim stvarima koje nas odvlače u stranu i ne donose nam ništa novo. Jednostavno nas sapliću. Mnogo stvari, gospodin Obren, večeras iznosi u serijama, tako da je potrebno imati dobru koncentraciju da se odgovori na sve ovo što vi kažete. Naravno da gotovo ništa od onoga što ste rekli nije tačno. Niti smo toliki svet zaposlili, niti i da imate malo predstavu o tome kako je moguće ili nije moguće ljude ostavljati bez posla i zapošljavati, vi ne biste to... Ko je ostavio bilo ljude bez posla? Tako ni govorili. Ostavio Slobodan Milošević, tako što je vodio politiku koja je dovela Srbiju dotle da je bilo 25 evra po glavi stanovnika je bila mesečna zarada. Ono što je vrlo važno, Demokratska stranka smatra da je ustav potrebno doneti. I vrlo je nekorektno ovo što ste sad izgovorili, to je vaša stvar. Potrebno je doneti novi ustav zbog toga što je Srbiji potreban nov opšti pravni okvir. Državni ciljevi su promenjeni u odnosu na vreme kada je donet postojeći ustav. Srbija danas, bar to, osim radikala koji se tu negde nečekaju, koliko ja razumem, svi smatraju u Srbiji da je ulazak u Evropsku uniju državni cilj. Prilike su drugačije nego što su bile 90. godina kada je Slobodan Milošević doneo ustav koji je sada na snazi i zbog toga je taj nov pravni dokument nužan. Ali nije dovoljno samo želati da ustav bude donet pa da imamo razrešena sva pitanja. I nekoliko puta smo o vrlo bitnim temama koje mogu da imaju nesagledive posledice na državni interes razgovarali. Ovaj ustav, kao što svi, ja mislim, u Srbiji znaju, predviđa da 2/3 poslanika utvrđuje predlog i da taj predlog treba izaći na referendum. Pa se otvara pitanje, ali građani Srbije koji žive na Kosovu i Metohiji treba da dobiju priliku da oko tog predloga ustava se izjasni ili ne? Šta se dešava sa Albancima koji žive na Kosovu i Metohiji, a građani su Srbije? Pa ukoliko oni se ne budu o tome izjašnjavali, odnosno ne dobiju priliku, da li to prejudicira status Kosova i Metohije ili naše izglede kao državi da se borimo za Kosovo i Metohiju u 2005. godini ili ne? Tema socijalnog konsenzusa. Nije dovoljno, gospodin Joksimović, da se dogovori 5 stranaka u Srbiji da bi ustav bio donet, ili 7, koliko ih ima u parlamentu. Potrebno je da građani Srbije osete taj ustav kao svoj. Pa to smo mi sve pričali, a vi ste negirali i niste dali. To smo mi sve naravno govorili. Kako nije tačno? Ja ne vidim drugi način da građanstvo uđe u debatu oko ustava, nego da se to preko ustavotvorne skupštine, koja će na ovaj ili onaj način biti raspisana, odnosno izbora za ustavotvornu skupštinu, da to bude metod. Ukoliko postoji drugi legitiman metod, potpuno je Demokratska stranka spremna da sasluša svaki suvisao predlog koji će nas dovesti do toga da 6,5 miliona građana Srbije ili 1,4 miliona koji još žive na Kosovu i Metohiji
imaju priliku da se izjasne o onome što predstavlja sadržinu novog ustava. A da novog ustava bude trgovina političke oligarhije u Srbiji, da bi se svako tu nešto pronašao, pa da ima malo bolju poziciju za sljedeće izbore, to je nedopustivo i Demokratska stranka u tome neće da učestvuje. Ali čime u ustavu da trgujemo? Samo mi recite jednu stvar oko... Izbornim izgledima! Ma izbornim izgledima! Time se trguje! Ja mogu pitati, samo i da se ja vratim na ovo. Samo dakle, pitanje. Smatramo da je vrlo važno... Pitanje. Samo pitanje. Evo da založim pa pitati što ću. Ne, baš u tom... Vrlo je važno da građani Srbije osete temu Ustava kao svoju temu. To sad nije tema. Ne osjećaju je. Ljudi nemaju hleba da jedu i zato osjećaju. Naravno. Osjećaju Ustav, to je tako. I ovo o čemu priča gospodin Joksimović nema potpuno nikakve veze sa životom. Demokratska stranka kao potpuno pitanje drugog ili trećeg reda smatra odgovor na pitanje kako će biti biran predsjednik Republike, da li će da ima veće ovlašćenja nego sad, da li će da ima manje ovlašćenja pa da bude biran u parlamentu, da li će da se zadrži ovakvo stanje stvari, apsolutno nije bitno. Što se nas tiče, možemo obaviti da imamo i na izbore za predsjednika Republike, ako ćete da raspisujete parlamentarne izbore u isto vreme. Dajte da to razjasnimo, dajte tako Boga da to razjasnimo. 2000. dolaskom na mesto predsjednika Jugoslavije, gospodin Koštunica je počeo da govori o ustavotvornoj skupštini. 2002. godine godinu dana ste nas napadali, zbog toga niste dozvoljavali ustavotvornu skupštinu. Oglasio se Ustavni sud sa gospodinom Vučićem na čelu, Vesić kao vaš glasnogovornik nas je napadao, malo pre sam već govorio ko nas je, da ne nabravam, ko nas je sve napadao zbog toga. Nemamo ništa protiv, naravno, ali vi ste zamijenjeni u neke stvari. I vi kažete, ako sadašnja skupština donese taj ustav pa ide na referendum, to je onda zadovoljen interes pojedinih grupica. A kad bude bila ustavotvorna skupština, dozvolite... Da se ova skupština predstavlja... To ste rekli sad. To ste sad rekli. Ali vi ne pazite što ja govorim, gospodine Joksimoviću. A pazim ja, ali vi očekajte da niste dovoljno koncentrisani. Dobro, hvala. Zato sam teo odmah da vas pitam na... Kako vi to zamišljate kad budu izbori za ustavotvornu skupštinu, kako će se posle toga raditi ustav? Kako vi to zamišljate? Vi ste pravnik, ja nisam. Ajde da pričamo malo o tome. Pričamo non stop o ustavu, narod, u pravu ste, narod je poprilično gladan, priroda sporo raste, ima bezbroj problema koje treba razrešiti. Hajde na ovaj ili na ovaj način, ali da dajte da se dogovorimo pa ćemo praviti taj ustav. Tu se slažemo, slažemo se potpuno. Dobro, idemo na reklame pa nastavimo. Evo, kao što je rekao na početku, emisije, znači približamo se kraju, generalni sponsor emisije Zamka, kompanija Manul iz Novog Sada, radionica za izradu predmeta od kože tradicionalnim metodama, dobre se lepe kožne torbe i publika u studiju Privojske kožne, tako da ćete moći ovo sve i oko ustave ovih stvari ako podstignete neki konsenzus. Sad je publika da se mijenja s nama. Tako da je to poklon od našeg generalnog sponzora. Evo, i gospodin Goati, evo da kažem kao neko analitičar, kaže, kad smo pričali o ustavu, da je sadašnji saziv parlamenta, znači ne može do novog ustava. Ne, nego će onda ga donese. Evo, sad me zanima, malo pre smo pričali o Hagu, pa pričamo o ustavu. Izvite, mogu ja da kažem nešto? Reci. Što ima tih pametnih ljudi, čudo jedno. Čekajte, za vas je pametan, recimo, Kosta Čavoški. Jeste, za mene je pametan gospodin Čavoški. On je predavao meni na fakultetu i njemu su i tada i danas na predavanjima bili puni amfiteatri. Pa dobro, što to isto ne važi za gospodina Goatija, koji isto... A zato što nije profesor, a gospodin Goati, ja nemam ništa protiv njega lično, da ne mislite. Njega sam uzeo kao primer, takvih ima na desetine, koji se pojave i analiziraju neku drugu društvenu pojavu, sad nije izborna kampanja, pa to smijem da kažem. Analiziraju neke društvene pojave, niti ko pita, niti ko zna zašto se oni time bave, ni šta tu rade, i kao šta oni tu sad kažu da Ustav može da se donese na jedan ili na drugi način, dakle pojma nemam šta je rekao, vidio sam da u Blicu nešto govorio po tom pitanju, ali uopšte nije interesovalo, to nisam čitao. Dakle, ne znam koga to interesuje, koga to zanima i koga predstavlja. Dakle, je li on ekspert za to pitanje? Da li je ekspert za donošenje Ustava? Gospodin Goati, siguran sam da nije jer bi ga znao sa fakulteta. Da li je ekspert neki drugi čovjek koji se bavi istraživanjama javnog mnjenja, onaj što je rekao da je Bogoljub Karić ličnost godine? Pa on pozove profesora sa svog fakulteta, evo da ne kažete da sam nazvao gospodina Goatija, neki Marinković. Pojavi se neki Marinković, videli ste ga obojica, i čovjek se ubi 15 minuta objašnjavajući kako je Bogoljub Karić najlepši, najbolji, najpametniji na televiziji Boguljuba Karića. I sad to treba da prodaje... Pa dobro, sad nemojte sad tako baš da degradirate, nemojte sad tako baš. Ipak postoje ovdje i analitičari. Bogoljub Karić... Ne, nisam mislila na tom primjeru, nego ne možete sve ostale da prosto ne mišljate kao ljude koji su stručni za bilo koju... Sad to nikog ne eliminiše.
nego da ukažem na jednu pojavu koja je loša. Nama ljudi, bavite se svojim poslom. Da, evo se čujem, ajde, evo da je pod pamet svima, onda se kandidujte, uđite u političke stranke ili budite eksperti za jedno pitanje, a ne za 100 pitanja. Za svako pitanje... Evo da pitam vas, kao evo da zamislim da ste vi analitičar. Kada ovako sad pričamo o Ustavu i o, evo, Ustavu, je li po vama to ostvarljivo? Teško. Dakle, ja ne mogu da budem analitičar za sva pitanja, niti bih bio. Eto, vidite da je gospodin Gojati, ovo ima isto mišljenje koji vi. Pa ja mislim, dakle, ja mislim da bi bilo teško, evo sad ste me prešli, priznajem. Ja mislim da je teško doneti Ustav na legalan i legitiman način u ovom trenutku, zato što ljude to ne interesuje. Dakle, ne mislim da tu ima bilo kakve trgovine, šta imate u Ustavu da trgujete. Posle donošenja Ustava idu izbori na svim nivoima, pa idu. Zašto ste promenili kompletnu političku strukturu, politički sistem zemlje. Tu nemate šta, pravite diskontinuitet i nema tu šta, tu idu izbori na svim nivoima. Htela to vlada, htela to predsednik ili ne, potpuno je sve jedno. Ali ima nešto drugo tu. Mi nismo u stanju, svi mi zajedno, nismo u stanju, ubeđen sam u to, da motivišemo narod da izađe na referendum. A reći vam i zašto. Ljudi razmišljaju kako svom detetu da obezbede školovanje, kako da plate studentsku menzu i dom, kako da plate torbu za školu, kako da obezbede da plate struju, telefon i sve drugo. Dakle, ljudi razmišljaju o osnovnim stvarima kako da prežive. Manje ih interesuju pravni akti i ne žele da razmišljaju o onome na čemu bi trebalo država da bude ustanovljena, uspostavljen pravni poredak i tako dalje. Zato što su gladni. Dobro, ali ipak iz toga prilazi neki ekonomski boljitak ukoliko se u državnom smislu završe ove najbitnije stvari o kojima smo pričali. Obično se ide na minimalističke odredbe koje se tiču ekonomskog i socijalnog poretka u ustavu, u svakom ustavu kao najvišem pravnom aktu, to ostavljate tržištu tako u modernim zemljama. Tako moraš, da. Tako u modernim zemljama. Imamo ovo da izbrišemo društvenu svojinu i to je nesporno, mislim, kod svih političkih stranaka, da se izbrišu još neki nepostojeći oblici svojine, da se privatna svojina kao najčešći i glavni oblik svojine ustanovi u našem ustavu i to je u redu i to je nesporno za sve političke stranke. Dobro, pošto ste predsjednici tri, da kažem, najveće političke stranke, da izuzmem, gospodin Vučić bi rekao... Predstavnici, izvinjam se, pa vidim da opet ne možete oko tih glavnih pitanja se složiti, pa vidjet ćemo sad kako ćete politički konsenzus, jel? Morat ćemo da se složimo, kad nas doteraju do kraja, a to može da nam se desi već u martu, onda ćemo morati da sednemo makar na sve zaključali zajedno i da nađemo zajedničko rešenje. Neki Solana, ja. Nisam rekao Solana, mene Solana nikad neće ne zaključava. A ne znam šta će s drugima nekim raditi. Neko ti sada neko hoće. Dobro, ono što je... Građani Srbije, odnosno, sasvim izvesno da ove godine imamo izbore. Treba da imamo izbore i da vlada se dobro odnosi prema svojim izgledima, mislim, na stranke i na stranku gospodina Joksimovića i na one koji nisu ovde, oni bi raspisali izbore sami, jer je to način da preduprede ono što se po lošim trendovima dešava u Srbiji, što se vidi. Vlada, na čime čelo gospodin Koštunica sada, počeli smo 2005. godinu, ima manju podršku javnosti nego što imala vlada Zorana Živkovića u trenutku kad je ostala bez podršku u parlamentu i kad je Zoran Živković tražio da budu raspisani izbori. To su činjenice. Oko Ustava želim samo ukratko da se vratimo. Pitanja organizacije vlasti, da li će predsednik biti biran ovako ili onako, da li će vlada biti kancelarska ili će ministar biti biran u parlamentu, u ovom dubokom ubeđenju mnogo važnije i najvažnije pitanje jeste kako će biti distribuirana moć u Srbiji. I koliko će moći, a što će reći novca i sile, imati vlada kao centralno telo, a koliko će ona biti raspoređena na različite nivoe organa vlasti nižeg reda. I to u Srbiji je vrlo teško pitanje, složeno pitanje, zato što smo mi zemlja opterećena velikim problemima. Ja sad ne bih u to ulazio, ali to je centralno pitanje. A drugo pitanje je ovo o čemu je na svoj način govorio i gospodin Vučić, osjećanje ljudi da im je Ustav jedna velika i važna stvar. Koliko je to realno, koliko nije, pokazuje 2005. godina. I mislim da je potrebno vrlo predano se baviti ovim pitanjem raspodele moći, jer dobar način koji je adekvatan onome što postoji kao potreba u našem javnom i političkom životu, bi garantovao dugovečnost ovom Ustavu i garantovao bi demokratičnost našeg javnog i političkog života. Da li ćemo u tome uspeti ili ne, ja ne znam, ali se nadam da imamo dovoljno snage da napravimo dobro ustavno rešenje. I to je ono što očekujemo u 2005. godini da se desi, da
posle novih izbora dobijemo jedan parlament sa stabilnom prodemokratskom većinom. Ja znam šta to znači, ne govorim badava, i da jedna stabilna prodemokratska vlada nastavi posao koji je Zoran Đinđić do svoje smrti vodio u Srbiji. Teško nama. Pa ništa, nama je valjda u Srbiji najvažnije da shvatimo političku realnost i objektivnost političkog trenutka i da vidimo sa čim to u stvari raspolažemo. Sa čim raspolažemo, recimo, u onom delu koji se zove javnog života rada koji se zove političke stranke. Zašto je tolika polarizacija među strankama? Može li to biti malo drugačije? Svi se menjaju, znate, svi polako idu ka nekoj transformaciji. Sadašnja radikalna stranka je jako drugačija od one radikalne stranke prije 5 godina. Demokratska stranka Srbije također je nešto malo drugačije. Demokratska stranka, ona postojana je. To mora da priznamo, se vrlo malo menja, drže isti trend. Apsolutno. Nekoliko zadnjih godina. Da, to je upravo. Ali se nadamo u Evropsku uniju, što drža. Nadamo se da će i oni malo da se primaknu, da krenu, da... S crnom kesom na glavi. Da svaki put, pa dobro, da svaki put nalazimo na odbijanje, na kontrašenje, na nekako pokušavanje afirmacije preko sporednje, nevažno. Evo sjetite se jednog nevjerojatnog detalja koji je nas Srbiju srozao u svetu, u svetskoj javnosti. Sjetite se izmišljenog atentata na predsjednika. Što je to njima bilo potrebno? Kome je bilo, gospodine Vesmović? Šta pričate svašta? Rekli smo da se ne vraćamo u prošlu godinu. Ne pričamo o tome. To je stvarno bilo strašno. Da, znate koliko je to nas vratilo u prošlost? Kao državu ni neozbiljno. Ne, ne, knjaz Milovac nas je lansirao 23. veka, a ovo nas je vratilo. Pa kako mi je 23. veka? Dobro, dobro, dobro. Dakle, gospodine, vi ste vratili. Vidite kako se vređate odmah, razumete? Pa kad pričate svašta je... Dobro, ovaj... Pričate svašta je budućnost Evropske unije. 20 dana zatvora zbog dugih svetala. Ne zbog napada na kolonu koji je bio predsjednik države, u nekim drugim državama bi sigurno drastičnije mere bile preduzete. Ali ja ne znam kako bi gospodin doživljava. Vidim da će na 2005. biti uzbudljiva. Vrlo. Mi čestitamo ljudima 2005. sa Hristos se rodi, što je običaj sve do nove godine 13. Kako će budućnost biti? Jel to pišete? Ne. Ono što je sasvim izvesno, ja vam poklonim bar knjigu koja se zove Lepa Srbija. Nadam se da naša Srbija u svakom slučaju lepa. I nadam se da će... Šta je to monografija? E, ovako, to vam je katalogizacija u publikaciji Narodne biblioteke Srbije, časovi za geopoetiku, istraživanje tradicije i kulturu življenja. Ja vam poklonim ovako svakom po jednu knjigu. To su ispravo i sponzori naše emisije, evo gospodine Vučić. Hvala lepo i dozvolit ću gospodine Vučić i meni da, kao i gospodine Vučić, čestitamo svim gledalcima i svim građanima Srbije Božić i Novu godinu, Hristos se rodi i da napravimo bar jedan mali korak napred u 2005. godinu. Daj Bož, isto to. Hvala što ste večeras bili moji gosti, hvala i vama poštovana. To neće biti, ali... Da, vidjet ćemo, izbori su u svakom slučaju narod. Da vidimo koliko će puno naroda da izađe. Hvala vam što ste bili moji gosti, hvala vama poštovana publiko. Vidimo se ponovo sljedećeg ponedjeljka. Prijetno večer.